Danas se nama u studiju Kopernikus televizije gospodin Ivan Plavšić, portparol Nezavisnog sindikata policije. Ivane, dobar dan i dobrodošao na Kopernikus televiziju. Dobar dan i pozdravljam gledalcima KCN-a i tebi, koleginice. Htela sam da ti najavim kao pevajućeg portparola, ali rekoh, ozbiljna je tema u pitanju, pa ćemo o muzici i drugom prilikom. Dakle, Nezavisni sindikat policije uvek ima nekih aktuelnih dešavanja i aktuelnih pa tako, Nezavisni sindikat policije kao jedan zapravo nereprezentativni sindikat u okviru sistema i naravno sindikat koji se trudi da svojim članovima pomogne najbolji mogući način. Uvek ima nekih novih stvari, nekih novih događanja. Veliki broj članova i članova porodica, oni koji su u okviru policije, je ovaj put pokrenuo jednu lepu plemenitu akciju gde ćemo na predlog Kopernikusa i čuvenih robnih kuća Kralja igračaka Darka, gospodina Darka, pomoći da u Sokobanjskoj u utorak organizujemo i posetimo dečije odeljenje za decu. U Sokobanjskoj uručit ćemo im igračke, još neke poklončiće i družite se sa tom decom, znači da im ulepšamo dan i život, jer prosto oni koji imaju neophodna pomoć moramo biti uz njih. I to je ono što je najneophodnije na, evo kažem, KCN već 10 godina, će i pokrovitelj velike akcije Veliko srce pod pokroviteljstvom Kraljevskog visočanstva princeze Katarine. Znači, tu smo zajedno da svi radimo. Nezavisni sindikat policije, mediji. Mi inače se trudimo da stvarno sa rukovodstvom u policiji, a i samim ministarstvom, sa ministrom Dačićem, koji je ujedno i premijer, naravno, trudimo se da na najbolji mogući način ostvarimo prava radnika, sindikalaca, nezavisnog sindikata, ali i da budemo ravnopravni partneri u odnosu radnik-poslodavac. Jer prosto ima puno problema koje treba rešiti. Tu je od tendera za uniforme, da kažem tako... Uvek su ti problemi aktuelni. Naravno, sigurno je da policija, kao jedan od stubova sigurnog i dobrog društva, mora da bude zbrinuta na najbolji mogući način, posebno članovi. Jer ako imate nezadovoljnog kolegu policajca na ulici, naravno to se odražava i na sve ostalo. Policija se trudi uvek da na najbolji mogući način i promeni imidž koji je nekada bio možda drugačiji u zadnjim godinama. Trudimo se da baš kroz i akcije, i aktivnosti, i sindikalni rad javnosti i građanima pomognemo da budemo tu, da zajedno imamo sigurnost, da imamo miran san, i policija je tu zato, a naravno to i gospodin Veljović, i Bijelić, i gospodin Simić, i ministar Dačić, i sindikalci. Trudimo se upravo zato da i, kažem, imidž bude bolji, ali i da konkretne akcije se ostvaruju. Evo, baš pre nekoliko minuta smo dogovorili sa vlasnikom Kopernikusa, gospodinom Srđom Milovanovićem, a i na predlog direktora Elektrodistribucije Beograd, gospodina Rajovića, napravimo jednu lepu rampu sa, evo, Nezavisni sindikat policije će učestvovati u celoj toj priči, rampu za korisnike u invalidskim kolicima u Masarikovoj, gde naravno svi korisnici dolaze, da im se omogući lakši pristup i na taj način mogu da obave sve svoje potrebe u Elektrodistribuciji Beograd. Nam se ćemo to i na nivou Srbije moći da uradimo, da tamo gde je nepristupačno omogućimo da bude pristupačno, a eto kažem opet na korist građana i Nezavisni sindikat policije i evo Elektrodistribucija Beograda i naravno Jers kasnije. Kopernikus, bez Kopernikusa ne može. Jedan od najjačih medijskih sistema u Srbiji je sigurno Kopernikus, koji je pokazao da je lider u medijskom predstavljanju i prezentiranju onoga sve što je bitno za svakodnevnicu građana. Nadam se da su tu uz nas i političari. Mi se trudimo, ovo Nezavisni sindikat policije, da kažem, to je vrlo bitno, okuplja i kao počasne članove ugledne ljude iz javnog, kulturnog i političkog života. Naprimjer, naši specijalni, da kažem tako, i počasni članovi su Isidora Bijelica, pa evo vlasnik Kopernikusa, pa kažem, mnogi drugi ljudi koji mogu da zajedno ostvare sindikalni rad. Jer sindikalni rad nisu samo štrajkovi, nije samo, da kažem, ako bi možda rekao i kukanje i traženje nekih prava, nego prosto sindikalni rad se ogleda u tome da jači i zajedno sigurniji ostvarimo sve ono što se zove pravo radnika, a evo u ovom slučaju Nezavisnog sindikata policije i kolega policajaca. Pošto nemamo puno vremena, znamo da puno... Vidiš da se trudim kao novinar da sve ispričam brzo. Sve ono što je bitno da kažeš, naravno. Znamo da puno radiš.
osim toga što si novinar, portparol, ti si i estradni umetnik, pevač i ekskluzivac, Kopernikus. Kad se rekord sa, naravno, a to je inače na predlog moje drage prijateljice Jovane Tipšin, mog plavog anđela, moje drage drugarice i velike prijateljice, koja se evo ove godine dobila u ime Fonda Princeze Katarine i akcije Veliko srce, dobila je i srebrenjak sa likom Belog anđela i sa zaštitnim žigom Kraljevske kuće Karađorđević. Ja sam, kažem, evo 10 godina prijateljstvo traji, saradnja sa Kopernikusom, ove godine i izdao taj CD, doduše on ovde nije, ali svi već znaju na reklama KCN 1, 2 i 3, šta mi radimo, koliko radimo, sav prihod od toga takođe odlazi za akciju Veliko srce. I ova ideja... Humanost je uvek na delu. Upravo to i kažem, i ove igračke što nosimo u utorak, koje nosimo na dečije odeljenje u Sokobajskoj, su deo ove priče. Kažem, trudimo se da policija bude bliža građanima, da najbolji mogući način, takođe sindikalci Nezavisnog sindikata policije imaju mogućnost da zajednički ostvare lepa prava, da se opet zajednički osjećaju građani sigurni uz policiju. To je vrlo bitno. Ivane, hvala puno na razgovoru. Hvala gledalcima Kopernikusa, hvala tebe što si me pozvala. Nadam se da ćemo imati još lepih dana za saradnju i lepih humanitarnih akcija koje predstoje. Naravno, naša televizija uvek će pratiti tvoje radice. To je moja kuća RTS, ja sam i dalje tamo, naravno, i to je nešto što je u mom srcu već 25 godina.